Talas nestabilnosti već je stigao u Srbiju, ali je signal za oluje kod nas znatno slabiji nego što je bio juče u regionu. U pojedinim delovima naše zemlje danas je aktiviran narandžasti meteo alarm kao znak upozorenja na grmljavinu, jake pljuskove i grad. Oluje se kod nas očekuju malo pre podneva i prvo će zahvatiti oblast oko Drine, a potom će se kretati ka istoku. Kako se oluje bude premeštala dalje, ona neće gubiti na snazi, već naprotiv, zbog orografije na terenu, sama energija biće ista, ako ne i veća. U zoni same oluje očekujemo da padne između 20 i 40 litara kiše po metru kvadratnom. Očekujemo i jak vetar, grad i nagli pad temperature. Dok oluja ne stigne, bit će veoma toplo i sparno. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 28 do 30 stepeni, ali će se zbog vlage u vazduhu činiti da je nešto toplije. Oluju svakako karakteriše jak vetar, nekada i razorne jačine. U drugom delu dana na potezu od Sombora do Sečnja očekujemo udare veće od 50-60 km na sat. U ostalim predelima naše zemlje bit će za nijansu mirnije. Kiša, pljuskovi i grmljavina pratit će nas sve do vikenda, ali ne i razorne oluje. Kako se budemo približavali vikendu, tako će atmosfera biti sve stabilnija, a kiša i pljuskovi sve ređi i ređi. Ono što će obeležiti naredne dane jeste temperatura koja će biti u padu i uglavnom neće prelaziti 30. podeljak. Dakle, od sutra mirnije i umereno toplo bez velikih tropskih vrućina.